idem ketchup. Ne volim ketchup, ali zahvaljujem se na vašom divnom gestu što ste mene ponudili. Ja bih vam ponudila pite da je bilo, ali stvarno nije bilo. Ja i Viki smo bukvalno uzela po pola parče. Znam, vidio sam. Pa pravite telad. Vi ste telad. A što hranite toliko da vi? Pravite kad ste telad. Mi smo bukvalno prirode, mi jedemo. Mi i ljudi koji su uzeli na Americi. I onda ja gladim, ja danas saloga jedem, nisam jeo. A znam veoma dobro da su jeli, ali kad ti dođu, kad ja ni saloga nisam jeo. Znaš ono, a Viki isto tu, znaš, daje svima, ja bih rekla njima, odjebi, odjebi, znaš, ali opet Vikima dajmo, daj. I tako. A bukvalno, po pola parčeta smo dobili, znači ovoliko, vidio si koliko je bilo na tepsi. Ma vidio sam, vidio, ma znam. Gdje si Marijana? Pušiš ti? Ti ne pušiš? Ej, da ti kažem, ona je stvarno dobra. Ona je stvarno dobra. Ona se zna ni na ljuti kak treba. Ona je sad tu došla, eto tako malo. Da uđe s tom u priču. Viš ti ovo? Slatki ste vas dvoje, majke. Da vidiš, druže, kako te gleda. Vidiš? Znaš što ona nima? Ona nima tog, tog nešto tog sujetnog. Nema, je... Bolan, dobra je, nije loša uopšte, vjeruj mi da je. Dobra, zato što si, nije uopšte loša, evo ja ne zna, ona sve zna, ne zna. To ti je dar kad imaš kod žene. Me boli glava samo od nje. Priča mi od ljude sprda sam. Tako ti kaži za mene isto. Jes mi draga, ne mogu da kažem da mi nije draga. Stvarno mi jes, ali nekad ne kapira da se ja šalim. Ovaj kaže, brate, da je meni ona to radi, ja ustalim i kaže da nije, jer stvarno nije tako. Ne mogu kaže nešto da jest, kad nije. Ona mene napada, kaže, što ti to, kaže, ne demantuješ? Ja se izlomi kod ozdo pričajući. Jesi me ti čuo? Jesam, ja sam te čuo, bio pored tebe. I što si sad došla ti kod mene kad si mi rekao da ti se ne obraćam više? A? Ti u pušionu, jel? Koja ne puši? Ti došla u pušionu, a? Kome se puši? Ti ćeš da zapališ te cigare. Ajde, dođi. Ajde. Ovo zimo! Ajde. Veli šezani cigaru duža. Ajde vidim, ajde. Ajde vidim. Kako to pališ to? Pa povuci ga s druge strane. Uništavaš mi cigaru. Ti meni život. Ja? Jebem ti život, baš. Moj ovaj kaže, uništava mi život. Veruješ ti ovo, brate? Joj, dobri ste mi. Znaju li ti tvoji da pušiš? Nargilu, jel? Ne, treseš u papuču. Eto, gdje se trese. Nervozna si nešto, vidim. Zbog čega si nervozna? Zašto? Ja mogu da jedem i
ovo i ono i to. Jel veruješ ti ovo, brate? Ja ne vjerujem isto. Evo ti ovako svaki dan, druži, ja dođem kod njim u krevet. Pa sam te pitao šest puta. Ja dođem kod njim u krevet da pričam sa njom ozbiljno, ona kaže skloni se. Reko, dođi da vam... Ne mogu. Reko, dođi vam da jedeš, kaže neću. Reko, nemoj da budeš ponosna i inat neki dođi da jedeš. Kaže, ne, ne, meni pere pravi. Jer reko, ubit će te Janjuška, čuje da je pere pravi. Kaže, ba ne, i on mene nije zvao ono jutro, a sjećaš kad si mene poslao? Da, bre, ja je poslao za prvo čin. To je bilo taj dan kad ti nisi htjela. On je mene poslao tamo predvečer, da, i ti si bilo u tušu, 100%. Tad je bilo. Da, tad je bilo, da. Ne, nije bilo tad. Kako tebi mogu drugi da spremno da jedeš? Ja mogu ja isto nekome ko nema hrane da dam da... Pa i šta je problem? Nije ništa problem. Samo me glava boli od njih. Joj, biće me... Pa, de, moraš je malo otresti. Pa ušte me vrat boli, čovječ, šta je? Miljana, na frižder ti je... Na frižder gore se već ovo. Jel ga vidiš li bavi? E, gore. Šta? A što ne ideš? Sma sam sad ću. Ispušim jedno. A kako si slušala tako? Na vežbu ugojila sam se. Nisu ugojila uopšte. Daj, ne lupaj. Nisu smršala. Ne spredam se majke. Sada ti sam smijeli za ovo, ali ništa nisu uredili. Standardno. Ništa, blin. Jeli bili? Jeli bili? Jo, što mi boli vrat. Ja, Miljana, kad ćeš malo da mi izmastiraš i ubavi? Ono tvoje. Ono tvoje, najbolje. Sve vođe. Kad počito ko je vođao. Došla Marijana da se pomiri s Janjom i puši ovo. Šta ti, Miljana, kažeš na to? Nemo komentar. Opo, znači da je pola osam bio, verete vi to? Da li vereš ti da mi ustajemo za dva sata? I manje. I manje. Ja odoh sam da legnem da spavam. Daj mi malo šećera, mala. Smeta? Da ti smeta. Popitali su mene prvo, ja nisam htjela da sveđam. Došli mi. Kako si to nakonali? Bomba. Okay. Uživaj. Ja ti želim. Ja volim da sam nejo, da se na to mi za opet mogu jesti. Znaš kak' je dobro. Dobro. S kim su u četu? Sam. Sam. Sam, sam. Od tebe. 40 godina ovo je. A Marijana, ćeš ti paliti? Ja ću ozbiljno za cigaretu. Cigaretu? I ne pušim. Ali puši neko tvojih drugara. Imam na to. Imam na to. Marcina? Ja volim dok je zrebe. Šta voliš? Ja volim zrebe žene. A evo ti, idi pitu. A više bi volao deska niska. Lorna! Lorna!